Gde si, Beko? Gde Beka? Ajde, uiii! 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 Što je traktor? Traktor? Je to traktor? Gde go? Gde je lopta? Go! Jel beba ima puno lopte? Jel beba ima puno lopte? Jel ima beba puno lopte? Pokaži mi plavu. To je crvena. Crvena. Plava. Plava lopta. Zelena lopta. Crvena lopta. A žuta? Gde je žuta? Gde je žuta? Žuta. To je crvena. Gde je žuta? Pokaži mame žutu loptu. Gde je žuta lopta? Pokaži mame žutu loptu. Plava. Blue. Blue. Jer je plava, blue. Red. Crvena. Crvena. To je velika lopta, big ball. Red. Crvena. Green. Zelena. Red and yellow. Žuta, crvena. Go. Šta radi Beka? Uiii! Crvena. Crvena. Plava. Gde je zelena? Gde je zelena? To je crvena. Plava. Hoće se spustiš iz tobogan, Beko? Zelena lopta. Beka ima zelenu loptu. Zelenu loptu Beka ima. Beka ima plavu loptu. Plava. Zelena. Go! Go! Bravo! Bravo! Hoćeš da se spustimo iz tobogan? Wow! Gde su lopte?
Puno lopte? Jel imaš puno lopte, Beko? Mm? Go! Go! Mm? Oh! Oh, lopte! Gde je Beka? Gde je Beka? Gde je Beka? Bravo! Bravo! A gumica od kose. Gumica. Au, beba se prevrnula. Beba se prevrnula. Beko, daj mi poljubac, Beko. Beko, daj mi poljubac. Daj mi poljubac. Pošalji mami poljubac. Daj mami poljubac. Pošalji mame poljubac. Hoće, Beka? Hoće pošalješ mami poljubac? Jel? Hoće da pošalješ mami poljubac? Daj mami poljubac. Oh!